Ona je imala 400 odnosa do sada. Filip Car je u emisiji u reality programu Zadruga 4 javno priznao da je dobio poverljivu informaciju da se skloni od Mine Vrbaške. Dobio sam poverljivu informaciju od nekoga do kog je meni stalo, ne radi se o mojoj obitelji, radi se o nekome. Da se maknemo od ove devojke, da radi kontrolu, ne znam da li vi to vidite. Ona je imala 400 odnosa do sada, priča je Filip besno dok je Mina samo sedala i slušala ga. Od koga li je dobio tu poverljivu informaciju, te da li će se držati tog savjeta ili će ponovo biti sa Vrbaški, ostaje nam da saznam.